Svetski dan močvarnih područja obeležava se svakog 2. februara kako bi se ukazalo na njihov značaj. Tokom poslednjih 300 godina, 87% svetskih oblasti pod močvarama je nestalo. Na ovaj dan državne institucije, nevladine organizacije i grupe građana organizuju različite aktivnosti kako bi podigli nivo svesti javnosti o vrednostima močvara. Naš Ognjen je novo izdanje Eko vesti posvetio upravo ovoj temi. Pozdrav svima! Svake godine, 2. februara, obeležava se Međunarodni dan močvara. Zato danas u Eko vestima pričamo baš na tu temu. Sa mnom je Ivana. Ivana, da li možete prvo da nam objasnite zašto su močvare toliko važne da imaju svoj dan? Močvare su jedan od sastavnih delova vlažnih ekosistema i vodenih ekosistema, a ako znamo da bez vode nema života, onda je sasvim jasno zašto močvare imaju svoj svetski dan. Kako i zašto se obeležava Dan močvara? Dan močvara se obeležava u svim zemljama koje su članice Ramsarske konvencije. Danas je poznato da je negde preko 2400 vlažnih staništa na svetu zaštićeno. Svako ih obeležava na svoj način. Bitno je da se njihova važnost, njihov značaj i način na koji se mogu čuvati proklamuje, tako da ljudi mogu da znaju na koji način mogu čuvati svoja vlažna staništa. Recimo da svi danas zavodi za zaštitu prirode, razne ekološke udruženja, zaštićena područja obeležavaju taj dan i tom prilikom ili se sprovode neke akcije ili se jednostavno kroz manifestacije priča o zaštićenim područjima. Koliko u Srbiji ima močvara? Da li ih je pre bilo više? Mi u Srbiji danas imamo 11 zaštićenih ramsarskih područja. Nekada ih je bilo svakako više, ali čovek je regulacijom reka i sušivanjem vlažnih staništa te površine sveo na neku danas površinu koja u našoj zemlji se vodi oko 130.000 hektara. Najpoznatija ramsarska područja u našoj zemlji su Gornje Podunavlje, Obedska bara, ovde kod Novog Sada, Koviljsko-Petrova-Radinski rit, onda Carska bara, Zasavica, Ludaško jezero, Labudovo okno, Đerdap, Peštarsko polje i Vlasina. Šta bi se desilo kad bi nestale močvare? Nestalo bi jako puno biljaka, vodenih staništa, vlažnih staništa, zatim puno riba, vodozemaca, a ono što je jako važno za opstanak barskih i močvarnih ptica jesu ta vlažna staništa. Sve te vrste koje zavise od takvih staništa bi nestale. A svakako, ta staništa su jako važna i za čoveka, zato što prečišćavaju vode, zato što su prirodna odbrana od ekstremnih poplava i prosto za jedan zdrav život čoveka vlažna staništa su neophodna. Šta treba da uradimo kako bismo ih sačuvali? Ono što treba da uradimo jeste da se bavimo zaštitom vlažnih staništa i zaštitom prirode, a to su projekti sanacije, projekti revitalizacije u kojima sprečavamo isušivanje vlažnih staništa, sprečavamo njihovo zagađenje, promovišemo tradicionalno pašarenje, održavamo vlažne livade za hranidbene baze ptica i svakako svi možemo doprineti da brinemo o vodama tako što ih nećemo zagađivati. Hvala vam Ivana na razgovoru. A mi se drugari vidimo sledeće srede u novim, još boljim, Eko vestima. Ćao!